ljudi, dobrodošli u četvrtfinale BTTB Kali Beto Skupa. Kao što vidite, ostalo je 8, da kažemo, najjačih ljudi koji će sada se takmiče. Jel tako? Imamo ih ovde iza. I u suštini, ono što je bitno, njih već znate, znate ko je kako prošao i kostur sa takmičarima koji će se međusobno boriti, već postoji, tako da, otprilike znate ko će sa kim da se bori, a vidjet ćete i na samim betlovima kada se to sve bude čitalo. Na redu je samo još da predstavimo, tu imam ponovo svog kolegu sudiju Zmaja i sa desne strane imam kolegu, tačnije voditelja svih ovih betlova koji će predstojati danas u četvrtfinalu, Miloša Milakovića. Ajmo jedan aplauz. Ono što je sigurno je da će sama takmičenje i sami betlovi biti na još jednom većem nivou i što se tiče standarda i što se tiče neizvesnosti. Zato što sam ja tu. A jo, zato što je to, to sam upravo hteo da kažem. Hvala što si ovde i prepuštam ti celu ovu priču. Uživajte u celom četvrtfinalu. Meč je bio odličan. Ja sam dobio, mislio sam bit će lakše, ali nije baš bilo toliko ovako. Baš sam se bio umorio. Odlično, gledao sam samo pravo da naguram, da uradim što pre. Ekstra, bio sam miran ono. Dobio sam. Pa zameram, možda sam mogao zgibove da radim brže malo. Jedino to je to. Aške, odličan dečko, s njim i treniram. Mnogo je jak, bit će baš gust, da, bit će baš nizus, zato što je on baš jak, next level. Da, vodim baš, računam ishrani, hranim se zdravo. Jedno vreme sam baš gledao koliko unosim, a sad i ne, ali sad sam naučio već. Navikao sam da unosim, kako mi odgovara i tato, ako se odlično osjećam. Najimpresivnije što sam uradio je 40 zgibova u seriji, to mi baš bilo impresivno. Pošto treniram godinu po dana, to mi bilo baš ono, ekstra da radim. Nisam, radim moje treninge, normalno kako treniram i to je to. Bilo je dosta teško, ono, znao sam da je protivnika, lično nisam poznavao, ali sam znao da je ozbiljna atleta, imao je stvarno dobre brojke kad je radio onu aplikaciju, tako da sam bio svestan kakav je i da me čeka težak beton. I mislim da sigurno, ako se bude prijavljivana naredna takmičenja, da će daleko dogurati, jer baš je pravi izazov. Ne valjam računao ishrani u smislu brojanja kalorija, šta smem da jedem danas, šta sutra smem da jedem. Uglavnom trudim se da to bude neka zdrava hrana, ali naravno sebi pružim ponekad i neki izuzetak u vidu nekih takozvanih cheat mealova, jer na kraju krajeva mi svi imamo dušu. Da, ja bih ga sad nazvao BTTB park, pošto mi smo ga preimenovali, prošle garantirano oko 2 godine i tako da je to sad naš park. Eto, ostali sugrađani, drugari i tako dalje, mi smo bili aktivirali i mi smo jednostavno se izborili za taj park. Glasovima smo bili među 15 opština koje je Coca-Cola nagradila sa parkovima u Srbiji i eto dan danas taj park je tu generalno najopremljeniji u Obrenovcu i tu se većina momaka i skuplja da trenira. Sada oko sat vremena, do sati 15, sati 20, ne duže. Nekad je trajao duže, preko 3 sata, ali opametio sam. A ako pričamo o vežbanju, najimpresivnije je to što sam uspeo da dođem do šire publike, što sam nekako pomogao mnogima da nauče da treniraju, da savladaju te neke osnove, te neke početke, kako da se izbore sa mnogim preprekama kada pričamo o vežbanju. Naravno, zadovoljan sam i sobom koliko sam visokih brojki odradio u raznim setovima, u raznim neoficijalnim rekordima, tako da sam tu izuzetno ponosan na sebe i naravno, to je nešto što će sigurno da me gura još više i još dalje. Što se tiče druge strane, neki, ajde kažemo, van treninga, naravno, po poslu želim da napređujem što više sam ovaj brend, a i naravno, glavni cilj svega svih nas jeste formiranje porodice. Đape ja znam lično, treniramo zajedno, momak je onako baš jak, vidi se da je ogroman potencijal, voli bukvalno isti teren kao ja, to je izdržljivost, tako da mislim da smo nas dvojica sada trenutno ono, kad bih morao da biram nekoga ko radi slične treninge koja izradu bih njega, da bi battle bio što neizvesniji. Tako da na kraju krajeva pobedit će onaj, eto, ko ne bude otkazao.
Dobro došli, cenjena publiko, četvrt finale, Back to the Basics, Kali Battle Cup. Imamo ovde četiri para, prvi par, znači prvi set, Uro Šašković. Ajmo jedan aplauz veliki. I Predrag Petrović. Jaka momka, nada se, goli do pojasa. Idemo da pročitamo šta morate, braćo moja, da uradite. Kaže ovako, prvo, propadanje sa 20 kg opterećenja, 35 komada. Ok. Sad si najbolj, gledaj sad. Iskorak, dva puta sa po 24 kg, tri dužine, ali onda to nije to, onda imaš neutralni zgib sa 10 kg opterećenja, 20 ponavlja. Jel sigurno ok? Okay. Dobro. Goblet, čučanj, šta god, plus 24 kg, 40 ponavljanja. Ja sam umro na trećem propadanju. L-sit, 40 sekundi. Tako može. Sve jasno, dobro. Sklek u dijamantnom obliku, 30 ponavljanja. Znači, dijamantni oblik, moćni rendžeri. I na kraju zgib, 25 ponavljanja. Je li vam sve jasno? Sve jasno. Ko je bio bolje plasiran prethodno? On bira Novčić. Ja. Ti, dobro. Ajde, kaži mi, šta ćeš? Glava, glava. Glava, dakle, 5 dinari, imamo ovde 5 dinari. Glava, ajde vidimo šta će reći. Boga mi, šta kažeš? Ajde, Kines. Tako? Dobro. Tako ispalo. Dobro. Mislim da smo ovde sve formalnosti ispunili. E, ček, malo da napravimo, da malo napravimo. Ajmo svi, ej! Deset!
Ne, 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 ne
Betoleu pronađi najbolju ponudu za evropsko prvenstvo u fudbalu. Betole.com. Igraš da dobiješ. Živi bok. Kako se osjećaš? Pobednik, kako se osjećaš? Raške, vrate. Raške, vrate. Crku. Ne, sad kada razmišljam, ne veriš. Ajmo još jedan aplauz za momke, ajmo. Baš mnogo teško je bilo. Šta je sad najbolje za oporavak? Znači, šta je prva stvar koju radiš kad iskidaš ovako? Znači, ono prvo što radiš? Pojedem šećer neki, znači, prosto šećer, da imam šećer u krvi. I voda, samo što se hidrijem. Svaka čast, eto, vidjeli ste ljudi, bila je sjajna prva borba. Čestitamo još jednom, držimo se, brate, oporavak. Svaka čast, Saško, bio odličan. Legendo, čestitam. Kaži mi, šta je bilo najteže? Meni je sve bilo kad sam gledao. Noge. Noge ubiše. Vidio sam da je u jednom momentu je baš palo, ali onda ste se vratili onako fino, tako da, aj kažem sad meni jedan trik, šta je sad najbolje za oporavak? Za oporavak? Znači sad ovo šta prvo u prvih sat vremena posle ovakvog kidanja? Da, niko ne dira. Dobro, eto, ne diram, onda čestitam čovjeku još jednom, idemo dalje, nastavljamo dalje. To. Znači ljudi, kao što ste vidjeli, ja sam napravio jednu ogromnu grešku koju nisam znao kako da ispeglam na licu mesta, tako da mogu da kažem da ova borba nije bila 100% fair zbog moje greške. Zaboravio sam da kažem Ašketu da treba da uradi prvo goble čučnjeve, pa posle toga čini mi se diše ovaj cit. I onda na licu mesta kad je krenuo da radi goble čučnjeve, meni je prišao drugi sudi i rekao mi da smo zaboravili. Tako da ja sam radio više ponavljanja goble čučnjeva nego što je trebalo da bi to koliko toliko bilo izjednačeno. Znači, pitao sam kao da li da radimo ponovo betlo, rekli su bojica kao ne, zato što su crkli, što je potpuno razumljivo. Ali u suštini, zbog te neke razlike, pošto ga je dobio za jednu celu vežbu i plus je uradio više ponavljanja, možemo reći da je pobednik reala. Ali eto, ta greška je nešto što desilo se, šta da radimo, u suštini borba je prošla. O, šta sam ne? Jebi ga. Evo, kaže čovjek, čekaj. Ajmo, daj telefon. Ja sam uključio. Pljesni. To. Opa. I što sam hrvio sad? Daj. Tako da... Hoćete vam? Da, bravo, bravo, dobro, hvala. E, gde vam smeta? Kažite, gde me nećete udariti? Gde ne smeta? Gde mogu da stojim? Gde hoće, samo ne tu. Brate, baš je dobro. Evo, ovde su baš dosta onako zdravi i pravi ljudi, samo se treba sportom baviti, dakle, neko ja, nego... Držite se. Osim YouTube kanala, naš napredak kao i dodatne savete možete pronaći na istoimenoj Facebook stranici kao i na našim Instagram profilima. Do sljedećeg klipa želimo vam uspješne treninge.